dugo nismo overili neku pečenjeru, a kako moja publika to voli, uz ovaj video šaljem izvinjenje što dugo nije bilo ovakvog sadržaja. Elem Aranđelovac, radni dan kada ne rade pečenjere koja nam je prvi izbor, kao ni jedna pečenjera koju isto nismo nikad posjetili, što nas vodi do pečenjere kod Kajšara. Smeštena jugoistočno od Aranđelovca, za detalje oko dolaska savjetujem da gledate video do kraja. Postoji jako dugo. Situacija koja je mene zatekla je sljedeća. Prijatno osoblje, jako lepo gostoprimstvo od početka do kraja, ima dovoljno parkinga, lep čist vazduh, pogled puca po vedrom vremenu do drugog kraja države, stara škola, ambijent, relativno brza usluga, relativno mlako pečenje, ali apsolutno prihvatljiva temperatura s obzirom na to da nema mnogo gostiju i radni dan je u 3 popodne. Meso je takvo da slobodno možete da dođete u 4 na 2 kile i da sva četvorica imate različiti ukus i da sva četvorica izađete srećni. Zašto ovo govorim? Pa, ovo pečenje je tolika varijabla da ste pokrili svakoga. Ima krtine slabo slane, normalno slane, jako slane, kao i preslane, sa malo nekrckave kožice. Ima rebaraca sa kostima i to mnogo. Ko voli da glođe, kožica ubije koliko divno krcka pod ustima u većini slučajeva. I masne za sve pare, znači onako prava holesterolska čips bomba, i isto tako ima varijacije slanosti od srednje do prejake. Slaba salatiranja nekako baja, da ne trošim dragocene sekunde, treba sam kupus da uzmem. Nekako na oko i na osjećaj posle obrka ne deluje kao da je bilo kilo na tanjiru, mada možda je takav utisak zbog količine kostiju koji su ostali na tanjirima, što mi nije bilo iskustvo na dobrom delu drugih mesta. Mislim, majka i ja smo otresli ceo ovaj tanjir s tim da je ona pojela ne preko 300 grama, a obično nam ostane nekih 100-200 grama za poneti. Mama ošte nije bila impresionirana, s druge strane i do Mladenborga mi je zvocala da više neće da eksperimentiše s pečenjem u Aranđelovcu sa mnom, šta da je radimo, ne žene navike. Što se mene tiče, interesantno je probati nešto novo i pozivam vas da dođete sami u ovu avanturu. I inače, dolazak dovde, bože me sačuva i sakloni. Znači, najkraće da vam saopštim, kad ukucate lokaciju na Google Maps i izađete iz Aranđelovca, krenete na istok ka Knjaz Milošu, imate 3 rute. Ruta 1. Prvo skretanje koje vam nudi desno pre Knjaza Miloša vam je kratka, ali bolna etapa po kamenjaru, po potoku koji teče preko puta i prekriva duboke rupe, pa opet kamenjar, ali veoma kratko. Beži bre, si normalan. Ti nisi normalan. Upaš ćeš u neku rupu. Vrati se u rikverc. Ruta 2. Drugo skretanje koje vam nudi desno, tačno posle Knjaz Miloša, prepoznaćete tu ulicu po tome što je, kako kažu lokalci, previše često kompletno blokirana kamionima zbog dezorganizacije Knjaz Miloša. To su oni rekli, ne ja. Ruta 3. Treće skretanje koje vam nudi desno, malo se kruži, ali je zabavna etapa kogod je igrao Ćomi i Mekre pred 20 godina. Čekaj, kako smo došli od videa jedenja pečenja do videa da glumimo Elvirovića?